Ovi mladi ljudi ne samo da vole druženje i džez, oni su i humani. I ove godine su po tradiciji dobrovoljno dali krv. Mi već godinama, koliko postoji 10 godina volonterski program i 10 godina dovodimo naše volontere u znak zahvalnosti gradu i prosto naša društvena odgovornost je da dajemo svi krv. I onda mi u saradnji sa ostalim ljudima iz kancelarije dogovaramo se da prosto to davanje krvi bude dobrovoljno. Svi volonteri koji žele da dođu, niko nije primoran. Svako ko želi može da dođe da da krv. Evo, mi smo danas dogovorili jedan termin, ali generalno sledećih nedelju dana dok traje program, isto su svi dobrodošli koji žele od volontera da daju krv. U zavodu kažu da su im ovakve inicijative važne, posebno u letnjim mesecima kada nema veliki broj organizovanih akcija prikupljanja krvi. Trenutno su rezerve jedinica krvi stabilne i ima ih dovoljno za par dana. Za sada smo recimo od jutros prikupili nekih desetak jedinica krvi. Nadamo se da će to danas biti što veći broj. Jednostavno, iako su zalihe koliko toliko stabilne, ovaj letnji periodi su karakteristični po tome što broj davaoca pada, što zbog godišnjih odmora, što zbog vremenskih uslova. Trenutno ovi su najtraženije, da kažemo, A pozitivna i nulta pozitivna krvna grupa, to su ujedno i najčešće krvne grupe, tako da evo iskoristio bih priliku da pozovem sve ljude dobre volje da dođu danas ili narednih dana, ovde mogu da daju krv u Niškom zavodu za transfuziju krvi. U Zavodu za transfuziju krvi u Nišu podsjećaju da je sada klinički centar u non-covid sistemu, tako da nema odlaganja operacija i da svi dobrovoljni davaoci mogu da daju krv svakog radnog dana od 7 do 19 časova.